Good morning, Radio Tracer. Ovde ima čudovišta. Dobrodošli na Epsilon Eridianus 6. Samo pogledaj veličinu onog tornada. Najmanje 6 puta je veće od planete Zemlje. To je gasoviti div, bez tvrde površine. Ništa osim slojeva gasa sve do jezgra. Biće gadno. Uvucite se svi. To važi i za tebe, gospodine Pajk. Ti vodi računa o letenju, a ja ću o sebi. Ovo je previše za Vojvodu. Moraš da nađeš način kako da se izvučemo iz turbulencije. Nemoguće je. Potpuno smo okruženi nasilnim vazdušnim strujama. Neki ogromni, neidentifikovani leteći objekat dolazi ka nama sa strane. Nikada nisam videla takvo stvorenje. To je Targon, ženski. Malo! Targon nam pravi stazu kroz turbulenciju. Nemoj da misliš da su ova stvorenja inteligentna. To su samo životinje koje se ponašaju instinktivno. Koji god da je razlog, izgleda da nas dovodi u mirnije područje, a to mi odgovara. Pogledaj ono! Ima ih još! Neverovatno! Doviđenja i tebi, mala gospođice Targon, i hvala ti. Malo! Pogledaj!
Gospodine Pike, ja sam administrator Irvin. Kasnite. Jel to moj prevoz? Imaćemo sastanak u mojoj kancelariji. Sačekajte ovde. Vas troje treba da napunite rezervoar i da nestanete odavde. Možete da budete zaglavljeni nekoliko dana ako ne odete pre oluje. Pobrinite se da Vojvoda poleti, a ja ću za gorivo. Ovde primamo samo keš i to je to. Dobro, u redu, banka nam je otkazala sve kartice. Sve što imamo je keš. U tom slučaju, momče, bolje da napunimo brzo. Tako da možeš da odeš odavde što je pre moguće, kao što bi i ja voleo da uradim. Stvarno, zašto? Ne sviđa ti se Kardun? Ne sviđaju mi se te grozne oluje, momče. U celom životu nisam vidio tako očajnu klimu. I postaje gore, krivi su Targoni. Targoni? Da. Administrator Irvin je predstavio naučni izveštaj koji dokazuje da je sve njihova krivica. Višu ko zečevi. A ono što izaziva oluju ima veze s njihovim otpacima. I zato smo poslali gospodina Pajka da se jednom za svagda izbori sa Targonima. Šta? Želite da sabotiram Svetlog Vojvodu? Zašto? Treba mi malo vremena. Moram da saznam šta je naumio gospodin Pajk. Ne samo da moram da popravim ovaj svemirski brod sa gumicama, žicama i ždrakama, nego moram još i da zamenim Oppenheimerov monitor jer je onaj koji imamo upravo crko. Šta je ono? Nemam pojma, ali mi je trebalo mnogo vremena da ga popravim. Konzorcijum mi je rekao da si ti najbolji čovek za posao. Moje pitanje je, koliko Targona možeš da eliminišeš? 50? 100? Više. Sve do poslednjeg. Irvin? Šta? U redu, obaveštavajte me. Vojvodi su potrebne popravke, što znači da je Korigan još uvek ovde i ne želim da postane problem. Jedini problem koji imate sad, gospodine Irvin, je da odlučite koliko ćete mi dati da ga se otarasim. Hej, Roberto, to sam ja malo. Potrebne su mi neke informacije. Da li znaš nešto o 5 tamnih tačkice koje se javljaju na skeneru? Te tamne tačkice su orbitalni generatori za planetu EE6. Oni transformišu atmosfersku sirovu energiju u struju za centralni grad Kardun. Još nešto? Samo 4 generatora rade. 5 je usred te čudovišne oluje. Da li znaš nešto o Irvinovom izveštaju? Izveštaj koji je objavljen nije vredan elektrone koji su korišćeni za pisanje. Ali postoji glasina da je konsorcijum vrlo zainteresovan za planetu EE6. Stvarno? A zašto? To je dobro čuvana tajna. Ali ako ikada uspeš da je saznaš, bit ću zainteresovan da je čujem. Doviđenja! Dakle, gde bi Pajk mogao da ide pred oluju? Ako Irvin pita gde sam, recimo da sam otišao da pronađem novi monitor za letenje. Malo, šta se dešava? Ne čuješ se dobro. Dijana? Čujem te malo. Mislim da su stavili neku vrstu propustive magnetske barijere.
da se otarasimo alfa ženke. Polako, samo još malo. Hulk! Korigan! Želiš ga? E pa onda je tvoj! Uživaj u letu, gospodine Korigan. Nije ni trebalo da se mešaš. Šta se dešava? Malo? Malo! Dijana, da li me čuješ? U slobodnom sam padu. Morao sam da se pustim. Šta kaže? Opet uspostavi kontakt s njim. Nema mnogo vremena. Atmosferski pritisak će me sprskati. Da li me čujete? Malo! Da li me čuješ? Da li me čuješ? Ako je ovo stvarno kraj, nema pokajanja nikada. Zbogom Johna, stari druže. Zbogom, princezo. Brinite jedno o drugom. Vidimo se uskoro, Lothar. Možda ćemo se sresti ranije nego što sam mislio. Da li ste to ti, gospođe Satargon? Jeste li sigurno da je ovo dobra ideja? Nestali generator! Mislim da joj se sviđaš. A? Da li je ovde vazduh bezbedan? Da, ako možeš da udišeš metan. Ali to nije baš tako prijatno. Ovaj zaštitni oklop je jedan od mojih izuma. Zovem se Rohan. Moje najdublje saučešće, ali vaš kapetan nije imao razloga da se meša u legalnu lovačku ekspediciju. Kako možeš da budeš tako siguran da je mrtav? Daću ti tačne koordinate. Možeš sama da ih proveriš. A, za malo da zaboravim. Zar nemate defektni Oppenheimer ili tako nešto? Već smo se pobrinuli za to. Šteta je što ranije niste našli jedan. Otišli biste, a Korigan bi i dalje bio živ. Ne verujem njima dvoma. Ako oluja nije dovoljna da ih ukloni, lično ću se pobrinuti za njih.
Ja sam odgovoran za oluju koja okružuje ovo mesto. Kao bivši inženjer administrator za konzorcijum, ja sam bio zadužen da izaberem ovu lokaciju. Ali tada nisam znao da sam na teritoriji Targona. Oni su tako naivna stvorenja da su naleteli na prvi brod koji su susreli. Nakon toga sam dao ostavku. I od tada sam uradio sve što je u mojej moći da sprečim sve planove konzorcijuma. Ali zašto misle da moraju da ubiju Targone? Zar imaju tako veliki utjecaj na klimu? Definitivno. Bez njih cijela planeta ne bi bila ništa osim ogromnog tornada. Zar se niste nikad pitali koji je glavni izvor hrane za Targone? Ova planeta je puna života. Svaka vrsta je savršeno prilagođena svojoj okolini. Tornado je doveo na površinu ove sićušne mikrobe, a naši prijatelji Targoni se njima hrane. Ako ih Targoni ne pojedu, masa mikroba poraste i izaziva ove oluje. Ova oluja koja me štiti na ovom mestu postoji samo zato što sam ja zamolio Targone da se ne hrane na ovom području. Tako da ako postoji još više mikroba, onda će oluje biti jače, stvarajući veću struju. Ako pobiju sve Targone... Ova planeta će ubrzo postati najveći izvor sirove energije u ovom sektoru galaksije. U to bi konzorcijum voleo da poveruje. Ali njihove simulacije nisu bile dovoljno temeljne. Ova će se planeta pretvoriti u ogromni dinamo kad Targoni nestanu. Ali bez njihovog stabiliteta tornado će i dalje rasti i na kraju... Imaš li dokaz za sve ovo? Dobio sam kopiju pravog naučnog izveštaja o Targonima, ali Irvin i lideri konzorcijuma nikad neće otkriti istinu. Ja ću se pobrinuti za Irvina i konzorciju. Jonas, da li misliš da je malo mrtav? Nije u bilion galaksija! Naravno da nije! Molim? Prate nas. Pike. Jonas, to je malo! Sveti mi komete! Pa taj čovjek ima više života nego trorepa mačka! O ne, nije moguće! Ovoga puta si preterao, Korigane. Nećeš se izvući sa ovim. Uštedi svoj zadah, Irvine. Prekršio si sva pravila Lige o planetarnoj ekologiji. Evo ga pravi naučni izveštaj o Targonima. Gospodine Korigan, falsifikovanje dokumenata i naučnih izveštaja je prekršaj. Iako je to najbolje što možete, morat ću da se oprostim. Ne, nećeš. Pike?
Rado ću ti reći sve što hoćeš da znaš. Irvin i konzorcijum su hteli da eliminišu sve oblike života na planeti, sve do poslednjeg stvorenja, sve to kako bi povećali svoju proizvodnju energije. To je suludo. Pre nego što se cela planeta ne uništi sama. Sve je to u izveštaju. Verzija koju je Irvin napisao je lažna. Administratore Irvin, uhapšeni ste. Čekat ćete rezultate istrage vezane za ekološke prekršaje na Epsilon Eridionus 6 sistemu. Predsedni Vojvoda, ovdje Roka, mislio sam da biste volili da znate, Oluja je nestala. Sad se u kontekstu sa ostatkom univerzuma. Tarkovani su poradili na ostatku planete, trebalo bi da se vratite da vidite kako je lepo. Rohane, imaš moju reč. Dakle, šta ti je rekla? A, samo sam je pitao da li je sva ova aktivnost opasna za njenu trudnoću i odgovorila mi je. Šta? Rutina.